Poljoprivreda koju je pominjao i Miroslav i Zoran i svi pre mene, danas je u haosu. Šta radi Geda? On daje našu zemlju koju je oteo od paora koji su ju obrađivali, budzašto i u bescenje svojim arapskim prijateljima. I poručujem mu danas, nemoj više da nas potkradaš, nemoj da nas lažeš, nemoj da nas potcenjuješ. Onaj ko otme njivu u vojvođanskom paoru i da ga onome ko je juče sjahao s kamile, nema šta da traži na izborima u Vojvodini, osim poraza, i to debelog poraza. Želim danas da kažem našim prijateljima, paorima, ima ih mnogo ovde. Dragi prijatelji, pobunite se. Pobunite se zato što naši preci nisu ovu plodnu ravnicu dobili na tacni, nego su je decenijama i vekovima u krvi, u znoju pretvarali iz najgore i najveće močvare u Evropi, u najplodniju ravnicu u Evropi, i ne može jedan Aleksandar Vučić da je krčmi! Pobunite se zato što našu zemlju nismo nasledili od naših predaka, nego pozajmili od naših potomaka. Pobunite se zato što ukoliko bude, kako je nameračio, podelio našu zemlju, i već to čini u Kikindi i širom Bačke, svojim prijateljima, tajkunima, nezavisno od toga da li su arapski, da li su nemački ili neki drugi, bit ćemo zapamćeni kao generacija bednika koja nije uspela da zaustavi, da se otme ono što se nigde ne otima u pristojnoj zemlji.